Dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete? Petar Slobodan. Odakle ste? Iz Dimitrova. Evo šta me interesuje, vi pretpostavljam da sejete kukuruz. Pa šta ja znam, kvalitet. Kvalitet. Ste zadovoljni? Namučio se kukuruz ovog leta? Jeste, jeste. Dosta bilo suša. I kako ste prošli? Pa, vidjet ćemo. Na kom prostoru ste seli? 2 hektara. Na 2 hektara? Da. Srđan Vidanović kaže, ako bude 2 tone po hektaru, da će biti dobro. Prošle godine, ranih godina, bilo i 5. Nadamo se. Nadamo se. Jeste zadovoljni da bude 2? Pa, tako da ne. Je li muka velika da se radi kukuruz? Tako da ne, veliko ulaganje. Je li ulaganje veliko? Jeste isplati to na kraju? Pa, da nemaš posao, moram nešto radiš. Došli ste iz Dimitroga da... Ovo je veoma značajan dan za vas poljoprivrednike. U kojoj meri slušate nauku, da tako kažem? Kad imamo vremena. Da li treba, naravno, sugestivno pitam, potrebno su i sredstva da biste nauka slušali? Pa, normalno. Jel primenjujete sve ono što nauka kaže? Pa, delimično. Nemate para za više ili šta je problem? Ili navike šta? Sve zavisi do novca. U novcu je problem. Jel bi prihvatili da imate mogućnosti da... Pa normalno, sve kad bi se uložilo. Koju ste vrstu seli? Pa... Jel menjate? Svaštavio sam i 4-2-7 i 3-4-ke, tako zvane. I šta se pokazalo da... Pa još nismo dali kukuruz. Malo ovako, kad ga gledate kako ide. Pa ima i pozitiv i negativa. Daleko, daleko dalje od prošle godine. I šta koristite? Silažu ili... Ne, merkativno. I šta sa njim radite? Za stoku dajemo. Za stoku. Jeste isplati to? Pa, isplati. Kad sve napravite matematiku? Pozitivna nula. Pozitivna nula? Da. Šta je problem? Nešto je skupo ili rodna godina? Nema neki paritet, recimo nafta skupa, preparati, mleko je jeftino, stoka isto, bescenje donju. Uzmuti džabe, ucene. Jeste zadovoljni ovako kako izgleda ovaj kukuruz? Pa ove su ovim izgledao. Sad tako pitam, je li bolje od vašeg? Pa kako da ne. Ovdje ako nema kukuruz, onda šta bi ostalo na više gore. A što, rekao ste sredstva, kad bi vi koristili ovo što oni koriste? Pa dobro. Zavisi od zemlje, od kvaliteta. Sve zavisi od kvaliteta, oni velike parcele, mi sitne parcele imamo. Se isplati biti poljoprivrednik? Pa, kad moraš. Kad nema drug? Kad nemaš drug izbor, moraš to se raditi. Jeste nekad radili nešto drugo? Jesam, 20 godina u firmi. Bili ste u... U firmi sam bio. I sad ste se okrenuli zemlji? Sad sam se okrenuo zemlji. Hoće li zemlja da omoguće da živite, radite li još nešto osim toga? Ne, samo zemlji. Samo kukuru, šta još? Kukuru, pšenicu. Pšenica je bolja bila? Pa, bila za nijansu. Dobro, godine se menjuje, ja vam želim da sledeća bude bolja. Mi se nadamo. Da. Koji vam je rekord bio po... Nemam neki rekord, ali čini mi se da je prošla godina bila rekord. Bolje. Da. Suša nas je ubila. Normalno. Da. Dobro, hvala vam mnogo, želim mnogo uspeha dalje. Hvala vama. Srećno.